Vratio sam se majci prirodi. Asocijacija. Pa koliko to je? Ja mislim godinu i nešto dana. Ne mogu tačno da se setim, ali pre godinu i nešto dana sam sa Dekijem našao se na jednom divnom razgovoru. Razgovarali smo o kosmogoniji, o astroteologiji i onda sam... Onda je Luča došla kod mene. S obzirom da ja sam govorim da se ljudi sada udružuju na nekim višim nivoima i duše koje su se znale od ranije, to je kao neki ponovno susret duša, gde smo svi na jednom istom zadatku, da se vratimo majci prirode i da pronađemo svog oca, da se vratimo ocu i majci. Koje sam benefiten? Oženio sam se. Je li to dobro ili loše? Pokazat će se. Luča pomaže da se koncentrišem pre svojih predavanja. I često sam sa Lučom na svojim predavanjima, onda kad mi treba da se smirim ili kad želim da podignem vibraciju. Pa naravno, čuli ste večeras moju priču. Luča je tu na trećoj čakri, izvornoj čakri života. Nemam zamerke na svoj život sa Lučom. Zadovoljni smo. Dobar smo par. Pa požurite.